Branislav Brana Crnčević, Ljuti Tomeče. Mesec obukao čizmice žute, oblaci obukli plave kapute, pa cele noći nebom jezde. Dole u šumi jedno meče zamišljeno, već treće veče gleda u zvezde. Meče se ljuti već treći dan, što ga teraju u zimski san, i zamišljeno stalno ćuti. Tata se ljuti, mama se ljuti, i svi mu vele. Otkad postoje med i pčele, otkad postoje sunce i veče, nismo vidjeli takvo meče. Šta ćeš da radiš, mama ga pita, kad lišće sasvim, sasvim požuti, i sneg napada iznad rita, a meče ćuti. Šta ćeš da radiš, baka mu veli, kad svet od snega sasvim pobeli. Tata se ljuti, mama se ljuti, al meče ćuti. Odjedno meče ljutito reklo, šta ga je peklo. Neću da spavam, neću i tačka, zašto ne spavaju zec i mačka. I ptica iznad naših glava, zašto ne spava. A onda tiho, tiho reče, baš mi je krivo što sam meče. Sad mama ćuti i tata ćuti, i svi su strašno zabrinuti, meče se ljuti. Uzeću, kaže trotinet, idem među djecu, među svet. Neću da spavam, neću i tačka, što ne spavaju zec i mačka. Mesec obukao čizmice žute, oblaci obukli plave kapute, pa cele noći nebom jezde, ali jedno meče, već treće veče, neće da spava, gleda u zvezde.